Gospodine Stepanović, čuli smo na odboru da u izveštaju nema slučaja siromana. Kako je moguće da 6 meseci nakon rušenja objekata u Hercegovačkoj mi dalje nemamo odgovor? Ko je policiju naredio da ne izađe na teren? Istraga je u toku, dakle kada se završi istraga imaćemo sve podatke vezane za to i za postupanje policije za sve druge podatke. Ne bih se mešao dalje u istragu, to nije posao ministra unutrašnjih poslova. Ali imate podatke o izveštaju sektora unutrašnjih kontrola? Nemam, nisam ga tražio zato što je to istragu preuzelo tužilaštvo. Upravo zbog osetljivosti ovog slučaja ne želim da se na bilo koji način mešam u istragu da bi neko to tumačio kao pritisak na rad samostalnih i nezavisnih organa u odlučivanju. Tužilaštvo i policijski organi, policija kao organ istrage i tužilaštvo kao organ gonjenja imaju svu slobodu da preuzmu sve mere i radnje i naravno neka radi svoj posao. Svako postupanje policije isključivo je vođeno radom tužilaštva i službenici sektora unutrašnje kontrole kada postupaju prema policijskim službenicima vođeni su nalozima kojim daje zahtjevima za prikupljanje obaveštenja koje daje tužilac. Ali da vam kažem, oni mogu da podnesu izvešte, tako oni mogu da podnesu izvešte koje me obaveštavaju o završenoj istrazi, ali me ne obaveštavaju o detaljima istrage, jer to je zakon tako i predviđa. Ali upravo u ovom slučaju koji je veoma osetljiv, namerno ne želim da bilo koje sutra ćete tumačiti da sam poslao zahtev, zamislite da nađete dopis ili da ja tražim od nekog iz unutrašnje kontrole da mi podnese izveštaj koji bi sutra rekao, ministar je vršio pritisak da idem u ovom ili onom pravcu. Uopšte ne tražim. Uopšte ne tražim izveštaj u ovom slučaju, to mogu da uradi tužilaštvo u svakom trenutku, nadležni su za vođenje istrage i neka vode istragu.